Deseti ljudi, dobrodošli u novi video! Danas nastavljamo challenge, ovog puta gosti naši najbolji par na sceni. Znate već kako to ide. Novke i Šmigićke su danas zajedno sa nama. Naravno, gledat ćemo jednog pa drugog, ali sve u svemu, definitivno ćete uživati u ovome. Ja se barem nadam. Odradili smo onaj challenge koji sam ja već radio. Odlučio sam da ga nastavim, tako da neću previše da dužim. Ukoliko ste novi, like, subscribe, ne moram o tome da vam pričam. Znate već kako ide. Ajmo mi da upadnemo u ovaj video na brzaka. Vidite o čemu se radi sve. Može? Može. Ajmo. Test. Trebim prvi video ko će biti najbrži u igrici. Da čujem. Test. Bam. E, tako može. Da viš koliko sam ojačao, Reba. Ajde. Daj da vidimo. Leo, brate, to su ti mišići, brate. To su te ruke. Ja su vam rankovi u kantaru. Nubovi, lol. Oraz, Mi face it level 10 ke nemamo rankove. Ajde, ćao, zdravo. Da, mi smo ti. Dobro. Ali, dobro. Sada Šmiga ima da se preznoji, tamo malo da smrša. Sorry, vežbam fore, brate, za video. Imaš, brate, skriveni talent, neka ostane skriven. Keep it, hajde. E, Reba! Kaži. E, možeš sada ovako van klipa, ovo možeš da isečeš. Dobro. Kako da prebaci, brate, 20.000 evra na bankovni račun? Epa, ovako Šmigo, ti si prva. Znači, imaš 4 challenge-a. Prvi je taj koji je zastavica ta gore. Možeš da pukneš u zastavicu. I imaš taj time trial, taj kao... Dobro. Pesak, da stišnjim odmah ili... Da, možeš slobodno. Evo, ja sam se uplašila. Ajmo, Šmigo, možeš ti to. Ovo je sad onako šta meni odgovara. Ovo je moja brzina refleksa, ne možeš brže. Noki na ovoj brzini ima da failuje. E, ajde tišina tamo. Gledaj, na šta način što zapravo Novke zna i ove... Ima je refleks i sve, ali kad je u pitanju meč, on ne zna. Ja, sad i ti, hoćeš u sapu da ti dođem. Jer treba opet da ponavljamo isto. Pričali smo o tome već. A dobro, ovo je sad mnogo sporo, brate. Jednog bota sam ja mi samo umašio. Da, ovo je baš sporo. U odnosu na ono malo pre sam se uplašila, buraz. Ali mislim sam umašila 2-3 bota, ali ja to računam kao da sam sve pogodila. Ma, da, ovo je baš ide, sporo. Dobro ti ide. Baš ti dobro ide. Nema, ovo je presporo. Zamišljaj kao da su ono, da treba da pržiš jaja, da spremaš nudle. A što ne piše koliko si ubila, what the fuck? Pa ne, to i ja sad vidim ne piše. Pa sve, zato što sam sve. A da, rećemo 45 do 45. Rećemo 45 do 45, ok, a? Ajde, omašila sam ja mislim 4. Da, ja mislim 4-5, sigurno. Eto ga! Ja ne znam s diglom da igram, samo da... Šmigo, treba da ih ubiješ, eto. Ja moram da čučim preciznije možeš, mnogo. Možeš slobodno da čučiš, slobodno. Ja, ajmo, Šmigo. Ne, slučaj. Šmiga, ako bude bolje od mene, ja brišim kanter. To obećam, evo. A ne znaš što nije pisalo koliko botova sam ubila, to je sad nije fair. Ne znam, Noki se već plaši kad vidi kako ih ubiješ. Koliko ću da se smijem? Noki, šta je ovo? Devojka bolje igra od tebe kanter, a? E, ali znaš šta ima problem? Gle, ona ode malo više desno. Gle, sad će viš kada se pojavi. Viš, ode desno pa se vrati levo. Pa kako ja znam da će se spona? Držim ga po centru pa da flikuje. Pametno ono to radi, brate. Bolje da drži po centru i onda da flikuje. Nego da... Kako ja mogu da držim ovde? E, iš. E. To. Dobro. Bravo. A nije foro, ne znam. Svaka čast. Hvala. Kad mi Rema to kaže, respekt. Ta reč znači. Ja kao iskusni. E, Rema i meni rekao da dobro pucam. Mogu da provam jednu spro, da vidim koliko je brzala. Ne sjećam se. Jesi, sedeli smo, ali... Dobro. A da, čuti, ajde. E, ovo sam igrala, baš. A, to znaš, a? Ajde da vidimo. Da, to znam. Ajde da te vidimo. Jesi sad zagrevaš ili šta? Ne, igra. Ne. Fokus, viš da je fokus. Opa, znam. Alo, bot čituje. Znaš što, samo ja se setim gde je svaki bot ovde i ja sad ću mu ubije, neće. Dobra. E, viš ti, oni neće padne, ako dobije 7 glava. A ovog u CT-u nećeš da ubiješ.
Nema, sve sam ubila. A sve sam ubila? E sad na Dustu ne znam baš da je valja prvi ovdje. Bravo, gledaj ti ovo. Al promenili su Dust, više se ne igramo. A na šte fora, zato... ovi neki neće da botovi pa... A da, prvi je smrado. Beži. Jorem, a će da me vređu po tvojim... Gledaj! Opa! A će da me vređu po tvojim komentarima, znači da ne znam da igram. Pa iskreno, verovatno igraš bolje od tih što pišu. Ček, jedan je ovdje. Ali to je uvijek bilo istina, brate. Koliko sam se ja nervirao pre... I zazovem na live, igram jedan na jedan sa ljudima, brate. Koliko sam ja bio tad bolestan. Lepo. Znaš šta, dok je ovo iz prvog, nema šta drugo. Pa, bukvalo. Nema šta drugo. Ko je ovo mapa? Čekaj, beš ovdje. Sigurno neka mapke ovo. Ne. Ja. A ne, prvi vreme, ovdje. Znaš ti kako si igrao Overpass? Ti? Šta li ja? Je, pa šta si rekao? To ne znam. Čekaj, gdje je sa drugi? Aha, tu. E, mnogo me nerviraju i botovi, mnogo su zbagovani, znači... No, mislim, ja sad da ih... Gdje je sad? Valjda je jedan ovdje. Da, da. Samo old school playeri znaju kako izgledao pre ovaj Overpass site. Jesi googlao, a? Šta googlao? Iza kamiona desno ti je. Čekaj, desno ovdje? Tu. E, bez pomoći, brate! A ja smislio da je ovdje. Nisam pomoć, ja nisam... E, ovo viš... sad ima da failam sigurno, znači... Ovo ja na pamet znam cash mapu, brate. Ovo... Znači, na pamet cash mapu, ali moraš znati na pamet ove botove. Znaš što je fora, se ne znam... Da, prvo te puca ovaj gore. Pa ovaj tamo, kog ne možeš pogoditi. Pa ovaj tu. Ima ovdje neko, nema. Ne. Onda je ovdje negdje jedan. Da, tu gore. Viga, čubre, gdje se popeo, brate. Jo, znaš kako, sad, ovdje me uvijek ozbunjivalo, da prvo bude, jes, tu, pa ovdje ima, ja sad ne znam da li je prvo ubiješ ovog sa sajta ili ovog ovdje, ne, da. Ne, smrade mali! Failovala je! Jo! Opa, jedan. A daj, brate mi, a mrzela svoj keš, mora da ga failam jednom, znači... A ne, znači, slaba sam ja s kantrom, pre sam mnogo bila bolji igrač, ovo je sad... Sad sam zaboravila gdje su beše ljudi. Opa. Rema, da organizuješ brzinu u Stumble Guysu, tamo bi možda nas pobedila. Bukvalno, brate, a ja koliko ne igram ovaj counter, brate, mili, stvarno... Pa 100% ja Stumble Guys ne znam da se krećem. Igrao sam par puta na streamu. Tak, ide još jedan. Imaš tamo u trojici. Tamo, kvad. Opa! Ubila sam ga, ja znam sam ja u... 146. Pa dobro, šta, realno... Ujeje, total time 145. Teži, brate, mili. Da. 145. E, sad ti je najteži deo. Znači, sad ovo će, ako si se nervirao... Ako je sad neki bani hop... Promijenila sam nišan. Moment, brate, ne, ovdje je baš teško. Promijenila sam nišan, brate, mili. Ne vas. Dobro, imaš da... Kako imaš tu restartar, da. E, to, da. Evo, dobro je. Ne mogu ja bez... O, počeo mi se zvuk. Da, pojača se zvuk kada ga nešto isto. Vidim, da. Dobro, šta sad? E, taj movement gore, pored dva mapa. E, to ne znam, to se predajem u startu, znači. B-hop. Bunny hop ne znam, to ne znam. Ne B-hop, izvini, KZ. To je KZ, brate. I šta, da li... Skačeš po tim kutijem, ono ti piše. Ja nemam pojma ovo. Eto, ja ti kažem. Ja sam za ovo... A ček, šta, ne da ti si vrataš unazad? Ne znam ja da skačem. Ja, meni je movement mnogo loš u kanteru, mnogo. No, ne vredi. Ajde, daj u kanteru samo. Kako sad, brate mili? Moraš okolo. Jeste sad! A jeste sad, ne? Bravo, easy, brate, ovo. Ja nemam pojma, ono sad, nema šanse. Ovo, evo, pokušavam još 2-3 puta. Nema šanse, neće ni trudim. Ne znam, meni je movement preloš. Ne mogu. A probaj ne. Idi sa desne strane. Nemoj iznutra. A sa desne... Evo. E, tako da krenem, mislim, u tom položaju da trčiš na tamo, viš? Opa! Hvala ti, Rema. Rema, što ne napraviš neki kurs, brat? Misliš, da? Otvorim školu, ne, možda. Imaš botama? Ne znam, ljudi, loš mi je movement mnogo, to smo uvijek svi pričali, sve može aim i sve, ali ne, movement... Ne, ti uzmi bazooku. Ma ti uzmi AWP pa pokušaj da skočiš tamo. A nije, evo i noževima, ne znam. Pa da, pala sam dole, i kako sad s ovog točka, kako? Moraš na onaj drugi deo, zadnji deo da pređeš. A, može? Može, eto. Aha.
vidimo ovde. Ovo nikad nisam igrao. Prevara, ko je ovo prevara? Gledaj ti ovo! Na kutiju desno. Ovde možeš kao, kako? Ne, moraš okolo kutije. Ma jeste sad, ja sam ovde zec, bur... Op. Ka... Ali viš, može, moguće je. Ugle, stvarno. Opa. Ne umem. Aleksandra, gle, malo ti je falilo, malo. Opa, gde sad? Desno od tebe. Iza tebe. Eto. Aha. Ovo je strelica, šta je ova strelica? To je kao checkpoint, nije strelica, zastavljaj. Dobro, gde sad? E sad moraš na tu lampu ispred sebe. Dobro, ovo je easy. Aha. Dobro, če. Eto ga. To. Ja mislim da će ovo novke stvarno preći brzo, njemu je super movement u kante. Ja imam najgori moment 100%. Ikada. Opa. Dobre. Bravo. Gde je sad, ovde? Eto, ne, desno od tebe, to je ta naranđasta desno. Aha. Ako je naranđasta... Čigo, to je dobro da pobegnem u shopping centru od tebe, to ne znači da imam dobar moment u kante. Ovo ja mislim da je easy, iskreno. E, dobro? Sad, da te vidimo. I ne znam ni da poti. Opa! Gledaj, ja, malo mi je falilo. Ja. Ajde. To je malo teži skok. Bra. Imaš. A da što je moraš... Drugi deo. Šta bro ovde? Sad moraš na taj... ovde? Da, na tu. Možeš na... Možeš na ono sivo. Da, možeš. Ako sad ovde? Mora, ne, moraš... pa može. Brate, kako igra! Oženit ću te, Šmigo, 100%! E, sad? A kako sam s ovoga? E, ovo ne znam stvarno. E, znaš tu, tu ti je ovo fora... Ovo ne znam, ovo ne znam. Tu ti je fora da gledaš na gore i onda pritisneš A slovo i skoku isto vreme. Rema, brate, to za mene je naučna fantastika. Rema, devojka igra Stumble Guy, šta ti je, ej? Polako, Rema. E, nisam ja izmislio ovaj kaze. Čekaj, aj ozbiljno, šta treba da uradim? Da se popnem na ovo? Da, i onda gledaš na gore i dok ideš na gore, pritisneš A slovo i skok u isto vreme. Brate mi, ovako A slovo, skok, ne da. Razumem. A gledaj gore. Možeš i samo, možeš samo sa A slova da se otkačiš isto. Me sezaš. O, ja... uspjela! Si uspjela? Da. What? Proveri no clip da nima. Nije, maj. Čekaj, čuti, sam mi je smiješno. A najsmešnije od svega što ću imati 100 failova do kraja. Ne mogu, čekaj, smiješno mi. Čekaj, ne ovo sad, ne znam, ovo je daleko. Što? Kako sam se uspala, vratim ovde. Evo me. Sad ovo, i... Gdje sad? Ti ovo? Pa vrataš, mi ga jesi probala. Ej, kad bi bio ovakav, ja bi prešla. Tu levo, opet gore. Mora crtrla. Kad skačeš, co da je? Sad moraš na tu lampicu. A jeste sad, ovo Šta moram? Moraš na tu lampicu. Na tu lampicu i onda posle lampice moraš, ali moraš... Kako? Moraš ispred kutije malo da skočiš i da žiš crtela. Ovo je, znaš koliko je tešak ovaj deo, nisi svesna. Brate, ako to nema. Rema kaže da je teško, a onda ja ovo neću nikad teći. Ali ja ne ume, ovo stvarno sad ne kontam. Pa moraš da kreneš ispred tog zida. Aha. Bravo. Brate, je li moguće ovo? Ej, šta ja imam pored sebe? Ja nemam devojku, ja imam bunny hopera. CSGO. 77 failova, inače. Zoom je bunny hop. Opa. Opa. A možda se zakačiš negdje ili mora baš na kutiju? Brate, mili. Je li ima neko da ovo prešao iz prve? Iz prve ima. Nema. Ne, nisam, stvarno. Ja nisam iz prve nikad prešao. A ti iz koje si prešao? Koji ti rekord? Tu. Misliš koliko dugo mi je trebalo? Da, koliko failova si? 54 sekunde sam prešao. Sve, bez jednom da si pao. Čigo, tebi je već 7 sati, brate. Pao sam bio, ja mislim, 2 puta. Ne, ovo ne umem, ovo mi je teško, sad stvarno. Opa! Ne, ovo je teško mnogo. To su kao oni long jumpovi, znaš ono što ideš kao strafeš, kad strafeš u vazduhu. Ja se trudim, ali ne ide. Ovo je nemoguće, nemoguće. Ja mislim da će Nokia sada bude predobar u aimu. Kako smo ti i ja drugari kad sam čuo da nešto samo pričaš o meni loše? Da, CSGO, kraljevi, da. Ha? Neki kraljevi mi pričaju, brate, javljaju mi se.